UNHCR je jedan od naših najznačajnijih partnera u ovoj borbi sa posledicama migracija. Nisu naravno migracije problem samo Srbije, ali svi migranti koji se nađu na teritoriji Republike Srbije moraju da budu zaštićeni, ali isto tako moraju da budu na odgovarajući način i registrovani. Srbija nije član Eurodaka, ali mi ispunjavamo sve procedure kao da smo članica Eurodaka ili bilo koje druge međunarodne organizacije. Migranti kada dođu na našu teritoriju, po pravilu imaju malo ili ni malo dokumenata i zaista možemo da kažemo da imamo razloga da vrlo često i sumnjamo u kvalitet i vrednost tih dokumenata. Upravo zato ovakva donacija nam je veoma važna, jer mi time možemo zaista da registrujemo ljude i da te informacije delimo i sa međunarodnom zajednicom, sa našim partnerima, da bismo svi znali ko su ljudi koji se nalaze na našoj teritoriji. Još jednom želim da se zahvalim UNHCR-u na ovoj zaista velikodušnoj i veoma potrebnoj donaciji i istaknem još jednu veoma važnu stvar. UNHCR nikada za svoju saradnju, za svoju pomoć nije postavljao političke uslove. Nikada od nas nisu tražili da uradimo ovo ili ono, nikada od nas nisu tražili da damo nekakav politički ustupak ili učinimo nešto što nam nije potrebno ili što ne želimo. UNHCR je bio tu da pomogne. Prepoznavao je i prepoznaje naše potrebe, a onda je pokušavao da te potrebe zadovolji i da nam pomogne. Siguran sam da UNHCR zna da smo mi siguran, pouzdan i veoma transparentan partner, da sve što se dogovori sa nama da mi tako i da radimo i da zaista vodimo računa o pravima ljudi koji se nađu na našoj teritoriji. Znate, migranti su prošli celu Evropu, kroz ovu zemlju su prošli milioni ljudi, ali gotovo da nije bilo ni jednog jedinog incidenta. U drugim zemljama videli ste da gore kampovi, videli ste sukobe sa policijom. Kod nas nije bilo ni jednog jedinog sukoba, niti je naš svakodnevni život ugrožen na bilo koji način. A to je zato što te ljude, kao svako drugo ljudsko biće, tretiramo kao osobe koje imaju pravo na dostojanstvo. Tako se ponašamo, zato se u ovoj zemlji poštuju zakoni, zato se poštuju njihova prava i zato i zahvaljujući UNHCR-u možemo da kažemo da smo veoma uspešni u borbi sa posledicama migrantske krize.